Pa gde ste, braćo, najjača, dobrodošli u novi video. Danas opet imamo jednog specijalnog gosta, tačnije jedan specijalan auto i verujte mi na reč da ćete se oduševiti kad ga vidite, jer poprilično je redak, ima brutalan zvuk, jedan od mojih najomiljenijih zvukova i motora, tako da vidjet ćete ubrzo o čemu se radi. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Pretplatite se na kanal, obavezno, ko nije, zapratite nas na Instagramu također. Idemo dalje, jako u klip, braćo. U pitanju je, kao što možete vidjeti, M6-ica, braćo. I to moja omiljena, najlepša, najjača M6-ica koja se najbolje čuje od svih, ubedljivo. Pogledajte kakav automobil, bukvalno je toliko seksi. I ova linija, sve auto je toliko moderan, nikad neće zastariti. Kad bi morao da biram između M5-ice i M6-ice, ovu generaciju sa V10 motorom, uvijek bi preizabrao M6, pogotovo pošto je kupe. Bukvalno je auto ono all black fazon. Ima, kao što vidite ovdje, crvene detalje. I on mi se iskreno mnogo sviđa, mnogo je dobra fora. Baš laži ovako za ovo crno. Imaju farovima također crvene krugove, ne znam koliko možete da vidite odavde. Ako da vraću M6, 507 konja, V10, bolešćen od auta, sad ćete čujete malo zvuk. Bukvalno kao formula, najjači zvuk, ubedljivo. Evo, malo se provozamo, braću, da vidite kako ide auto, tako da gledamo se u vozi. Ali ona uvek tuje kada zovem. Hast du Lust zu lieben? Ali ona uvek tuje kada stignem. Hast du Lust dazu kommen? Ali ona uvek tu je kada zovem. Hast du Lust zu lieben? Ali ona uvek tu je kada stignem. Na sediš tu u kucu, neko da mi kaže kuće sam na kucu. Povuče mi za kucu, bibi da mi baci djecu. I dalje sam u prvoj, znači vozim te u kecu. A imao sam u kucu, da ću ti u kucu. A imao sam sve, ali nikad ne tako su kucu. Ne imao sam na ruti, da bi zade mi veću. Poveđam bolju, ti si najljepša na svetu. I uvek kad je zoveno na duđe, može, može. Ja ne kažem ni ruča, skine se do gule kuže. I uvek kad je zoveno na duđe, može, može. A zvino te prebuli, nije to što voziš Porsche. Pogledaj to u foru, braću, kako je ovo jako. Evo je priča, otra, stavimo na M4. Let's go.
Gospoda, braćo, vidjeli ste M6-icu V10 u gasu. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam se dopao klip. Pretplatite se na kanal obavezno, zapratite nas na Instagramu, a mi se gledamo vrlo brzo u sljedećem, nadam se, dinamičnom klipu. Ćao, braćo!